и по-звери. Добро още у ново Борго сетъпа. И nastavljamo i ove nedelje sa borbom. Dakle, setupe šaljite na email borbasetupa@gmail.com. Link je dole. I možete da prodate slike, recimo, na WeTransfer ako hoćete da ih zapakujete prvo, ako vam je tako lakše. Ove nedelje, naravno, nemamo YouTube gosta. To ide na dve nedelje i bit će sledeće nedelje. A sada gledamo pet vaših setupa. I krećemo ovu epizodu od Bogdana, koji ima jedan jako fin setup. Dakle, ima radni sto, tu je ova jako solidna stolica i imamo sa strane ovu policu na kojoj mu stoje neke stvarčice. U svakom slučaju, jako zgodno jer ovo ima dovoljno prostora sve da stavi. Možda je najveći problem što mu je kućište na stolu, pa možda ima malo manje mesta za ruku što se tiče miša. Mada mislim da je opet ok, mislim da sve u svemu ima dovoljno prostora jer sve ostale stvari može da stavi na police. Što se tiče ovog kućišta, to je Thermaltake Versa N21. Ima, da kažemo, poluotvorenu ivicu i vidi se ova ogromna GTX 960G1 od Gigabyte, jako dobra verzija GTX 960-ice. Ima 830 AMD FX-a novim AMD-ovim Red Coolerom, što je odlično. Imamo Asus monitor i Logitech je inače tastatura i to G105, tako da sve ostale stvari imat ćete naravno u opisu i hvala puno Bogdanu što je poslao svoj setup još jednom i pohvala za cable management ispod, vidi se da je sređeno i da je sve to baš kako treba. Idemo, sledeći je Filip koji ima celu ovu komodu, da kažemo, ceo ovaj deo, bukvalno mu je sve ovo setup. Imamo tu PC i ogroman monitor, odnosno TV. Ima dovoljno mesta taman, znači kada bi uzeo veće kućište, vratno ne bi bilo mesta, mada ti možeš realno i dole da staviš kućište, a ovu kantu da jednostavno izbaciš skroz sa strane. Imamo i držač za slušalice, što je super. Generalno, setup je okej, čisti je, mada po meni nekako ovde malo i nema baš prostora. Meni bi ovdje bio problem upravo da držim tastaturu i miš na ovom malom delu koji je za tastaturu koji se izlači. Vidiš da ti ono nije dovoljno prostora ni za ovu podlogu da stane cela kako treba. To je možda i najveći problem kod ovog setupa. Generalno za sve ostale dodatke imaš mesta, imaš Xbox konzolu sa 4 GB memorije, imaš čak i Kinect. Tako da najveći problem što ovdje vidim je bukvalno taj neki prostor. To baš i ne možeš da rešiš nikako osim da zameniš ceo bukvalno ovaj setup. A još zanimljivo kod Filipa, ovo kućište inače jako fino jeftino MS Voyager kućište. Imamo i5-4460 GTX 950 i 8 GB Fury X Kingston memorije. Sasvim fina konfiguracija. Ostale detalje stavit ću vam dole. Jako je lepo sve Filip napisao. Filip ima YouTube kanal i stavit ću vam dole link. Tako da hvala Filipu što je poslao svoj setup. A sada jedan setup koji bi mogao da se zove knap ili tamanica, dolazi nam od Nikole. Dakle, ovdje je sve bukvalno knap. Kao što vidite, monitor i kućište imaju još možda najviše 3 cm ovdje sa leve i desne strane, također i gori dole. Kao što vidite, miš, i to ja ne znam kako stvarno pomeraš ovdje miša, pošto bukvalno imaš po 3 cm možda sve ukupno levo i desno. Ovaj deo setupa bukvalno knap. Inače imamo interesantne specifikacije. Ovdje je Core 2 Quad Q9400, imamo Radeon HD 69501 GB Black Edition od XFX-a, ogromna je kartica, 6 GB RAM-a, 1 TB hard disk. Kao što sam rekao, ovaj setup je definitivno knap. Dakle, pogledajte samo grafičku karticu. Ja mislim da ovdje ima možda milimetar prostora do ove ivice kućišta, odnosno gdje stoje sve ostale komponente, kao što su hard diskovi i CD-romovi. Dobro je da cooler staje, onako ima malo čak i više prostora za cooler. Pojačalo također, tamanica 1 cm gore, dakle, Nikola je majstor kako je sve uspeo da uklopi ovde. Želim da ga pohvalim također i za cable management, kao što vidite, produžni je gore, ne vidi se nigde, sve je čisto i lepo sređeno. Hvala puno Nikoli što je poslao svoj setup, dakle, jako zanimljiv setup, onako sve taman kako treba. A sada Tomislav, pogledajte prvo njegov stari setup.
I njegov stari setup izgleda jako solidno, imamo čisto, lepo, dovoljno prostora za sve, da je to okej. Okay. Ali pogledajte sada upgrade. Sada imamo novo kućište, dakle NZXT S340, po meni sigurno jedno od najlepših kućišta i stvarno to jako, jako lepo deluje. Prvenstveno njegov sto je jako lep, vrlo je čist, znači on nema ništa na stolu osim tastature, monitora i zvučnika. Kao što vidite, u samom stolu je ugrađen cable manager, i mogu kablovi da prolaze kroz onu crnu rupu iza. Takođe, sviđa mi se kako je uklopio boje. Crno-crveno je sasvim okej, okay, ali pogotovo pogledajte samo osvetljenje. Dakle, imate crveno LED osvetljenje na Cooler Masterovoj tastaturi i mišu i crveni su kablovi koji idu u grafičko. Dakle, jako lepo je to uklopljeno ovde. Takođe, u samom kućištu je odrađen jako fin cable management, znači ovo, praktično kablova i nema preko komponenti. Ima i male LED trakice, znači sasvim malo, sasvim suptilno, jako, jako lepo i sa ukusom. Inače, specifikacije kod Tomislava su i5-4460, GTX 960, 12 GB RAM-a i 3 TB Toshibin hard disk. Tako da, hvala puno Tomislavo, eto vam ideja kako možete da napravite čist, jednostavan i lep setup. A sada Hamza, dakle, jako interesantan setup, vrlo mi je krivo što su slike ovako loše kvaliteta, ali je setup vrlo, vrlo interesantan. Dakle, vidite, sto kao da nema jednu nogicu i to delo je jako cool. A MKBHD ima sličan sto, jako sličan sto, na tu foru je, mislim, dosta on skuplji i tako dalje, ali ni bitno, jako cool i izgleda ovo. Drugo imamo ovaj ultra wide monitor koji se opet uklapa nekako u sve ovo. Skroz je interesantno, sa leve strane i nargila malo da se opustimo i dole je naravno woofer, što je pametno, kućište je gore napravio i držav za slušalice. Iza stola se nalazi jako suptilno LED osvetljenje, što mi se jako sviđa, znači nije preterano, nije ono da sija kao cirkus. Imamo i kućište koje ima zelene detalje na sebi, imamo ovaj zeleni zvučnik koji mi se uklapa. Generalno stvarno jako, jako lep, interesantan i eto inovativan setup. Što se tiče specifikacija, imamo FX6300, imamo 8 GB RAM-a i Nvidia GTX 750 Ti. Znači jedna onako solidna konfiguracija, ali sve u svemu jako, jako interesantan setup i hvala puno ženom Hamzi što je poslao svoj setup. I eto, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala svima koji ste učestvovali, dakle znate gde da šaljete svoje setupe. Inače, ne odgovaram na mailove, ali vidim sve poruke, tako da bez brige, sve su skinute i sve je sačuvano u posebnom folderu za naredne epizode. Ako ste mi slali pre setupe, šaljite mi slobodno opet na mail da bi mogao da skinem slike bolje rezolucije i jednostavno lepše vama, lepše meni. Svi srećni i zadovoljni. Tako da, drugari, hvala još jedno što ste gledali. Ako vam se dopala ova epizoda, lupite like. Link za prethodnu epizodu imat ćete dole i vidimo se u sledećem klipu.